Jel majmune, šta si ti raširio? Ništa, brate, došao da treniram sa tobom, jel mogu? Može, brate, ali si ti spreman na to? Ja sam spreman su, radi sve što treba. Hajde vidim šta znaš. Hajde krenut propadanje. Jel dobro, brate? Brate, mogu ja to bolje. Sad ću ti pokazati ovu vježbu. Hajde vidi mi to, brate, šta znaš? Hajde, pokaži. Dobro, brate. Brate, bar znaš trbušnjake. Jel dobro, brate? Vam pokažeš ti ja nešto, brate. Hajde sad ti probaj ovo. Sjo, brate! Šta moram jesti da bi to uradio? Pa ne moraš ništa jest, šta ćeš jest? Brate, znam da trebam nešto jesti da bi to uradio. Kad ne trebaš ništa jest da bi to uradio. Reci, znam da ne trebam nešto jesti da bi to uradio. Ja mogu puno pojesti. Ti Nenad, zove me kolega gore, ćemo svi drugi put.